Ulica Resavskih junaka u Nišu i dalje je neasfaltirana. Žitelji te ulice kažu da je to veliki problem, naročito nakon kiše ili snega. Postoje određeni problemi u vezi ulice ove. Znači, od bandere do ove bandere ovamo. Evo vidjeti sami kakva je ulica. Ovo je sada još zaleđeno. A kada se odledi, to znači voda, bara, blato, da ne pričam. Katastrofa. Sad čekamo dalje. Kad je kiša, još gore. Još je gore. Još je, znači, ovo sad još je zaleđeno, pa se ne vidi toliko. Kada se to topi, samo da dođete da snimu. Znači, kada, kako prođe auto, baca direktno vodu u prozore i uvamo u fasadu. I tako 40 i više godina. Milovanović kaže da se pre nekoliko godina obratio opštini za pomoć. Ovo je vidano Jovanović do kraja. Znači, ta treba da se napravi, ona dole, Marina treće da se spoji. A to parče ostalo neasfaltirano i tako već godinama. Ulica je 3 metra. E, dole možete da slikate, da snimate. Dole su višnjaci postavljeni, to je bilo pre 10 kusur godina. Isto je ulica, znači 3 metara. Prizređena za asfalt, tako je bilo. Samo su nasipali šljunak, rizlu i to je tako ostalo i to je. Da bi grebani asfalt bio rešenje? Pa, to je trenutno. Ali opet, ajde i grebani asfalt može i to. Koje bi dugoročno rešenje bilo? Pa, dugoročno rešenje zna se. Da se asfaltira ponovo po pravilu, ali... U gradskoj opštini Palilula kažu da će uraditi sve što je moguće ukoliko se reše imovinsko-pravni odnosi. Ukoliko ne, na proleće će svakako sanirati ulicu posipanjem grebanog asfalta. Za Zonu Plus, Marija Đorđević.